Dugogodišnji prvi čovek zagrebačkog Dinama i hrvatski biznismen Zdravko Mamić istakao je da mu je žao što je Srbija ispala sa mundijala, iako je on očekivao da može doći do same završnice turnira. Na društvenim mrežama osvanuo je njegov intervju u kojem govori o problemima u srpskom fudbalu. Uvek me pitaju šta to Hrvatska ima i postiže takve rezultate, a Srbija nema. Odgovor je jednostavan i taj odgovor mi je uvek bio isti dok nije došao Piksi Stojković. Polagao sam veliku nadu u njega, rekao bih opravdano jer je primetno da period pre njega i posle njega nije isti. S tim što su se sad na svetskom prvenstvu pokazale stare srpske devijacije, počeo je, pa nastavio Mamić. Hrvati su od reprezentacije napravili državu, ustavu, pokret, kult. Neverovatno je koliko su se građani, ne samo u Hrvatskoj, već i širom sveta, ujedinili oko hrvatske reprezentacije. To je u domenu fanatizma. Srbi to nisu napravili, imali su neviđene igrače, u nekom momentu i bolje jer su duplo veći od nas, ali nikada nisu napravili kult reprezentacije. Ja bih rekao da su tu reprezentaciju sastavljali po kafićima i restoranima, istakao je, pa se nadovezao. Na čelo srpske reprezentacije u međuvremenu je došao čovek koji ne zavisi ni od koga i odmah su došli rezultati. Najpre direktan plasman na svetsko prvenstvo, pa prvo mesto u grupi Lige nacija. Ali Srbi su jako neuredno izgledali na ovom prvenstvu, u svakom segmentu. Nedolično su se ponašali, a o taktičkoj neurednosti neću ni da govorim. Ja sam iskreno mislio da mogu doći do kraja, a oni nisu prošli ni grupu. Videli smo šta se sve izdešavalo na terenu, čitali razna pisanja o dešavanjima van terena, žao mi je, jer imam tamo mnogo prijatelja, rekao je Mamić, pa progovorio o Piksiju. Poštujem Piksija. Nismo se nikada videli i uživo komunicirali, ali smo se 2-3 puta čuli telefonom oko nekih fudbalskih informacija. Uvek je bio srdačan i korektan. Ja ga znam kao igrača, bio sam njegov navijač. Da se ne lažemo, svi smo živeli u istoj državi, Zvezda je bila prvak Evrope i sveta posle Stojkovića kapitena. Igrao je za našu reprezentaciju, iskren je Mamić, koji je potom odgovorio na pitanje da li bi Hrvatska igrala novo finale da ima Mitrovića i Vlahovića. Apsolutno da. Čast Petkoviću, čast Livaji, čast Budimiru, čast Kramariću, ali ova dvojica su neka druga dimenzija. Hrvatsko je deficitna na poziciji centarfora posle odlaska Mandžukića. Vidite šta ima Srbija, pa još i Jovića koji je bio u Realu, istakao je hrvatski biznismen.